Ko to plače na sred ulice? Ne vidim nikoga ko plače. Ne znam. Ko to plače za Boga? Ovo stvarno nema smisla, ko to plače? Nema veze, nastavit ću moju šetnju. Saplela sam se na nešto. Joj, znači oni plaču. Pošto je na polju zima, verovatno im je hladno, tako da bi trebalo da ih odnesem kod mene u sobu. Verovatno im je hladno ovde, pokriveni su samo nekom starom krpom. U ovoj kutiji. Napokon u mojoj sobi. Hoćete da vas usuškam u krevetiću? Da, može. Ajde, sad ću da vas odnesem u moj krevet. Samo prvo moram da ga namestim. Tako, ko će prvi u krevet? Jeli? Ja, hoću ja. Dobro, ajde neka prvo bude Koalica. On je najmanji. Ajde, dođi, nemoj da se plašiš. Idemo u krevet. Maljani, slatkiš. Ko će sada da dođe? Ajde, i ti ćeš da budeš u krevetiću uskoro. Au, gde bežiš, mali? Nemoj da se plašiš. Beži! Čekaj, nemoj da se plašiš, ne želim ti ništa loše. Čekaj. Nemoj da bežiš, na polju je suviše hladno i opasno za tebe, maleni. Hajde, dođi ti. Nadam se da ti nećeš da pobegneš. Neću da pobegnem. Tako, da li vam još nešto treba? Gladni smo. Dobro, pande valjda jedu bambus, a koale lišće, ako se ja ne veram. Da, tačno. Hoćemo bambus, hoćemo lišće. Začekajte tu, idem da donesem. Evo hrane, malo svežeg zeleniša. Jupi, jupi. Iz tog tanjira sam ja jela kad sam bila mala. Sjećam se toga. Njam, ukusno, njami. Ne možemo više. Prejeli smo se. Nema veze, dosta ste i ručali. Idem da odnesem to u kuhinju. Evo me, vratila sam se. Spava nam se, hoćemo da spavkamo. I meni. U redu, sad ću da vas pokrijem. Lepo se namestite. Sad ću da vas pokrijem. Eto ga. Udobno i toplo, zar ne? Da, baš je udobno. Nego, da li mogu ja da legnem tu pored vas? Umorna sam, cijel dan sam nešto radila. Slobodno leži, Može, slobodno. Hvala vam puno, mališani. Moram prvo da se izujem. Tako. Laku noć. Ops, samo da vam zaboravim da vam kažem. Lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. I da, u komentarima napišite šta bi vi uradili da nađete životinju na polju. Hvala što ste gledali ovo. Laku noć.